Dragi gledaoci, vreme je za novu epizodu emisije Prvodadžija i znamo koliko volite naše specijalne emisije. Kada vam prikažemo one ljude koji su se pronašli i koji su, zahvaljujući našoj emisiji, ostvarili svoje ljubavne želje, kasnije su dobili decu, venčali su se i tako dalje, tako dalje. Danas ćemo, to jest ja ću prvi put upoznati Sašu i Natašu. Već smo pravili specijal o njihovom životu, međutim, pre neki dan dobili su još jedno dete, sina. Imaju već tri ćerke, sada nam je došao i Marko, pa došli smo da ih posjetimo, da zajedno to malo proslavimo, da pričamo o njihovoj ljubavi i kako je ona opstala. Hajde da ih predstavimo, da se prisjetimo ko su oni, kako su živjeli pre par meseci i da vidimo šta rade danas. Počinju Prvodadžije. O, pa kakav doček, da šapućem ili ne? Može, kako voliš. Ajde da ti poljubim ako jedan, čestitam. Hvala, no. Hvala. Čestitam. Ja, pa kako si ti zoveš? Ćao. Marko. Bebice mala. Marko se zove. Marko, da. Što je lep. Čekaj, tri ćerke, tri sad ćerke. Konačno sve. Jeste. I kako je to bilo? Molim te, u stvari čekaj, ja sam čula da si ti nju porodio. Yes. Pa kako, je li to neko iskustvo? Jesi je prethodni put ti porodio ili? Ne, ovi su prvi put. U kliničkom centru u Kragovicu. Aha. A ja sam njega porodio tu, kući. Molim te, ispričaj mi situaciju. Pa ja sam lepo, evo, prethodni, današnji dan sam lepo došao s posao, legao sam uveče normalno, kao svi. Ujutro, negde oko 5:20, zove me ona. Moja žena me zove, ustaj. Ja rekao, nešto se, ne daj Bože, desilo, otkud znam. Da, da. Kaže, ustaj, nije mi dobro, zove hitnu. Ja rekao, sad, Saša ti prolazi kroz glavu, da nije neki problem. Kaže, nije mi dobro. I malo sam se ja... Uplašio si se pravo, da. I posle, požar, pukao je vodenjak. Aha, onda ste znali da je zbog toga. I ja, već kad sam... Ona je počela da izlazi napolje. Beba? Ne, ili ona? Aha. Beba počela da izlazi napolje. Malo sam se ja uplašio. Nije mi bilo prijatno. I posle, kad se on pojavio, ja sam lepo uzeo peškir i... A šta, je ona već krenula tu jest, da se porađa? Jeste, jeste, jeste. Ti si bio tu uz njom? Tu, pa tu blizi. Tu. Da. Gde je to bilo na krevetu? Izvi, sad ja idem u detalje, ali prvi put imam prilike. U sobi. U sobi. Da. I ti, ja. Kad si video, kako si znao da ćeš ga ti poroditi? Nisam ja ni očekivao. Jel da? Ništa. I evo, mala je bebica. Da, došla je i ona svet. Marko? Da. Je li po nečemu specifično to ime? Pa to je, to da ti kažem, to je bilo naše srpsko ime. Uh-huh. Ja, naš, da smo učili u školi o Marku. Da, da, da. Srpska pesma. I kum je dao njemu ime. Tako. Lepo ime. Da. A možeš malo da mi još obriš, izvini, sad ja idem previše. Ne, pa priča se. Ali ja nisam nikada bila trudna, ne znam ni kako to ide, kako uopšte ide taj porođaj. Popčena vrpcu, jesi ti presekao? Ne, došli su iz hitne. A kako to, kad je izašla beba, vi ste čekali da, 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 to povezano da, da, sve? On, ja, od majke se odvojio on. Aha. Odvojio se on. Dobro. Jer oni su, posle se meni izvao i oni su došli. Uh-huh. Došla je sestra, kako beše, ne mu se zna, Nataša kako se zove. I ona je to presekla uzela normalno makasi, znaš koji. Da, one njihove. Da, znam ja, to se ne meša. I ona za bolicu. Od. A ja sam ostao sa ove tri kući. Dobro, pa moraš da čuvaš tata. Eto. Ja. I se razlikuje sad, pošto si sina dobio. Razlikuje se, razlikuje. Naslednika. Rodio pa šta ćeš, puno ti srbi. Mali gospodin. Jeste, jeste. Si se veselio? Malo sam se bio i zaplako, a šta ćeš? To su suze radosnice. Jesi imao još koji put suze radosnice? Za onu, ona druga, što, ona mala što se krije. Aha. O, višnja. Ova bre, Maša. Uh-huh. Za njom sam imao... Imaš Mašu, Višnju... I Đurđa i sad ovo. I Đurđu. I Marka. Da. Ja, ne znam da li bi ja mogla... Nikada nisam držala bebu. Sad
ti mi reci ako si spreman na taj rizik. Spusti ruke slobodno. Ovako tak. Samo mi reci. Pusti samo tako. Čekaj, ovako, vidiš ovdje ćemo biti glava. Aj, tako, aj slobodno, slobodno. Oh my god, oh my god. Polako se, neće, slobodno. Čekaj, glavicu mu držim. Drži, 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 drži. Eto, polako, polako. Ja mu držim dobro glavu. Polako, eto. Slobodno, slobodi se. Kako je mir, držim ga, držim ga. Eto. Misliš da je vreme? Eto. Ja, ide mi komarac po ruci. Gdje? Nije, ja. Oh my god, prvi put držim bebu u životu. Ne, ja samo što ne sam. Hvala ti prvo da ti se ja i zahvalim. Za taj osjećaj. Kako mi stoji? Lepo. Jel da? Lepo. Ja, bukvalno mu osjećam kosticu sve. Ja, bebice, bebice, miranje. Nije se čak ni zaplakao kod mene. Pa nema šta se poče. Ja. Se sa sklonim. Ja, ne, ne, budi tu. A reci mi, ovaj, šta ti kaže žene? Ništa. Ona si ona izradila. Što si ti porodio? Da. A, ja ne mogu da veram. Ja ne mogu da veram da si to uspeo da odradiš. Eto. Pa to je i stresna situacija. Da. Pitanje je... A to je se bile par sekundi. Par sekundi. Da. Morao si da budeš glavni najče. Hrabar. Kao što inače... Hrabar. Hrabar. Da. Ja, ajde možda ti da ga uzmeš. Plašim se ipak da. I dalje malo. Pusti ga. E, nisam upustila glavu. Izvuci ruku samo ti polako tvojim. E, e, e. Opa. Ajde. Prezno ih se cijela, uplašila sam se da mi nisam. Nema. Ne, ne treba da se plašim, jel? Evo ti. Sladak, i baš je sladak. I oj, kakve su mu rukice, on se smeje već. Ti vidiš? Pa ova starija Đurđa. Da? Ona nije, ne odvaja su njega, ni dve. Pa ona znači, je navikla možda. A da znaš, ona ga i nosi i čuva. Jel da? Da. Već? Bravo. Sa 4 godine. Nedelju dana ima bebica. Pa evo ti, oni su izašli u sredu kući. Da, pa sad je... Danas je petak. Pet. Svaka čast. A u subotu je veselo, u pola neka je... šest se porodio, rodio se moj sin. Bravo, tata. Hvala. Svaka ti čast. Hvala, evo ti, vidiš. Svaka ti čast. Eto. Ajde, hoćeš da vratiš bebicu, oću, pa taman da dođete svi zajedno ovde da se upoznate sami. Da skinem, sklonim se suncem. Ajde, ajde, obavezno. Ljudi, ja sam držala bebu. OMG. Sad ću malo da sedem od stresa. E, ajde sada ih predstavim. Znači, ovdje je Đurđa, Maša, tako i Višnja. Ne zna se koja je lepša. Bravo. I Nataša, i vama da čestitam. Čestitam i za Marka, bebicu. Hvala. Stvarno, svaka vam čast kako su uspeli ovako da ih odgajite. Evo, ovih par minuta što sam sa vama, uspela sam da ih upoznam i da vidim kako su fini. Izvini, i kulturni. Samo što ti prese za reč, nju sam odgajio ja lično. Ti lično? Da. Kako? Možete objasniti mi? Lepo. Jeste. Uh-huh. Nju. Imao si vremena? Jeste. Dobro. Nju sam joj spodigao, eto i kako je mirna. Mirna, fina. Da. I ovu ovdje kod mene. Uh-huh. A ona liči na mene. Da vidimo, Đurđa, da vidimo malo. Jeste. Jeste, lepe ste, lepe ste. A ove dve liče na Natašu. Uh-huh. A sad ja vas... Sorry, jedna, pogrešio sam. Ona je samo jedna. Jedna, izvinjam se. A tri imaš ti. Izvinjam se, izvini. Ovo je samo jedna moja. Ovo, tri su njegova. Da, da, da. A ovako, sad da krenemo od početka. Izvolite. Pošto ja nisam imala prilike ranije da vas upoznam, to je bila moja koleginica Tara. Jeste. Kako ste se vas dvoje upoznali? Ja sam bila kući sama. Dobro, a gde si? Jesi ti odavde? Ne. Ne, ja sam iz Smedereva. Iz Smedereva, dobro. I ja sam imala sam, otac kupio laptop. Da? I oni, moja sestra, ne znam da je išla vada u školu. Da, da. A ostala sam ja, vidim, ono, onaj oglas prevodačija. I posle, vidim ja i njega na sliku, prvo bila jedna baka. Dobro. Koja živi u Beogradu, ona se zove Javorka i njen brat Dragan. Dobro. I
ja sam ih videla na sliku, ali njega. Uh-huh. Okrenem ti, ja to skratila sam priču, nisam htjela do kraja, samo sam čula telefon. Da, da. Napišem ja u sestku telefon, me neću ja da zovem. Ma kako ide? Kao malo si se postidala. Jesam. Pa posle toga sam napisala poruku, nešto on posle mene zvao, tako smo u telefonu. On je došao kod jedne prosištalnice, tamo U Smederevo isto. Da, pored pošte. Da, da. Kad onu jaknu skinuo i čovjek vadi neku kutiju, ja mislim neki lanac, nešto pojma nemam. Kad onu izvadi prsten. Prsten, odmah. Odmah na ovaj prst, evo, tu. I odem ja kući sa babom u njenu kuću i odatle sam zvala majku. Ona je došla gospođica, sedela na fotelju, kad je počela da viče, ne pite. Ja kažem, ja idem za njim, on će meni rekao da ne dostaje. Ma jok, nije mi dala ni stvari da ponesem, niti da odem da krenem, niti ništa. I čao. Ja kažem, idem u grad sa njim malo na kafu, zašli smo ispred kuće, ispred terase babine. Kad ona meni ne vrate, ja ću da zovem kriminalnu miliciju. Da vidi ti lepo zove ti kriminalnu miliciju. I ona navalila da zove miliciju, bre ženo. Navali na mene, izda se na babina vrate, ja ću da zove bre ti Svetog Petra, ja odoženo. A ti radiš šta hoćeš kući. Ti si odlučila, on ti se svidio, nećeš da ga puštaš. Ma, nema šanse to da ispustam ja iz ruke. Ona ništa posle. Pa se gospođica se pomognila pa donela. Pa ništa, eto. Tako smo se upoznali. A posle, eto. I kad ste se venčali? Prvo smo se venčali 7. Augusta, da. To je bilo u Auštinu. Uštinu, Krić. A kad je bilo venčanje? 17. februar. E. Da, da. Tad i kad ste dobili prvo ćerkicu? Prvo je bila 21. aprila. 2019. Da. Ova lepotica. Kod tebe što sam. Kod mene. Yes. Ova došla 2020. Ona je rođena 28. aprila. Isto. Sve je april? Yes. Aha. I ova, ne, ova je 28. aprila. Ova je 14. Ova 14. Sve tri u aprilu. Da. Čekaj, i on je sad rođen u junu, u stvari. Ali to je opet blizu, sve neko dobra, lepo vreme. Da, malo da. Neka razlika je da, prošlo. Da. Eto, njih tri sve u aprilu, a on je jedino čovjek 24. juna. Neka. Pa dobro, dobro, nije mu to loše. Lepo. Lepo, lepo. A ti, kad te ona pozvala? Pa ja sam nešto montirao, ne znam šta sam mešao. Ja sam garniš ono za zavisu. Zvori, stiže meni poruka. Ja sad razmišljam kuva, ne znam, nije mi prijatno. Naši žena, nije mi prijatno, ko je šta je. Da, da, da. Nataša, ko je Nataša? Ja pomislio da nije ova, ovdje ima jedna inspektorka Nataša. Da, da. Ona nešto slučajno ne zove, ne znam o čemu se radi. Kada ona posle? Eto, 6 godina smo nas dvoje. 6 godina? Sa najlepših 6 godina? Jeste. Jeste. Jel se on odmah snašao kod dece? Kažu kao muškarcima, to teže ide. Jes. Jeste. Eve, pa evo. Ne, on i pelene, i pampers, i da opere, i da ukupa. Sve. Ume on i da bude i babica. Ume, pa sad znamo, da, sad kad je došao i Marko. Hoćete vi malo tamo u kuću, čujem da Marko možda plače, a da ja vama donesem neke poklončiće. Može? Hoćemo djelom ili ne? Da volite slatkiše, Đurđa. A ona voli, ima šoci. Višnja, maso, volite slatkiše. Hoćeš ti viški? Ha? Kaži Ireni. Kaži jej. Kaži, bre. Đurđa prvo otiš. Ode, Đurđa, ona baš je briga, ti neći. Evo, zovete. Čula je da Marko plače. Nema, idemo. Kako ona zna sve oko toga. Evo šta je baka poslala. Ha? Ćemo da vidimo to ko. Ajde, ajde mi pomoneš. Evo šta je ovo baka poslala. Šta je to? Suđeri baka ti poslala. Čekaj, vidimo ovo. I evo se ne razumem šta je. Ovo, ne znam šta je. Pa ne znam. To? Jeste? Jeste, moje devočice. Aha. Bokal za vodu.
Slikajte. Evo i mene. O, šta je to? To je jedna dama Gordana vama poslala. Đurđa, mislim da će tebe ovo više obradovati. Hvala je puno. Vidi što imaš ovde u, kese, u obe kese. Sve, pozdravljam njene. Izvoli, možda držiš. Možda je malo teško, a? Evo šta je ovo? O, ali ti si jaka. Može držiti ko ti pomogne, tako? Cipele poslala? Cipelice malo. Hvala je puno. I to lepe nove. Lepe, glanc. Hvala je puno. Neki je zdravlje. Ovo vam je za kafu? Za kafu, da se greje. Dobro, ja sam pogrešio, šta evo, ovo su maramice ove. Evo, a što je ovo neki aparat? Aha, to je ono za hleb što se stavi, da. Ajde da vidimo. Stavi ti polako. Da. Ajde. A čekaj, ima i tu nešto unutra zatvoreno. Zatvoreno? Ne, sam mi ne probaj ti otvori, možeš da ne polomi. Beba! A, to je igračka. E, igračka. Eto. Ome se sviđa, hoćeš ti bebico? Ne. Ćurđa. Jo, gledaj šta vam baka poslala. Gledaj, moram ovako da otvorim. Slobodno. Cipelice malo. Jo, šta vam baba poslala. Gledaj kako su lepe. No, lepe, Čoko. A vi? Roze. Je lepe, Viki. A, mošu? A to vidi šta vam baka poslala. Evo još jedne. Još jedne, nego šta? To su bebine tako na cipelice. Vidi kakve si ima lava na sebi. To sam ja. Ti si lav, da. Stvarno? Da. Pa i ovako si se pokazao kola. Je li ti bilo teško sa devojčicama? Jel si mogu da se snađiš odmah mogu, na početku? Mogu. Pa je hrabar. Hrabar si? Da. Evo, ne znam šta je. Šta ti se najviše dopalo kod tvoje žene? Ovo će... Ovo je tiganj. Ja, ima i nešto. Aha, neko posuđe. Mora da otvorimo polako. Otvori tiganj. Ajde, ja ću. Pazi, ima traka. E, znaš kako? Mogu da pocepam? Ovo cijepi, bre. Aha. Šta je to? Neki pribor. Sada ćemo vidimo šta je, otvori. Možeš? Ja, ima nešto unutra. Čekaj. Ej, polako, da ne probaš šoka. Ma neću, ne brini. Plašim se. I šta je to? A, tanjiri. Tanjiri i dole imaš tiganj. Evo, ovde je neki kolač je poslala. To ćemo sve oprati. Da vidimo kakvi. Pa, ne, što mi je rekao, u nešto mi je rekao. U nekoj su, možda su u rancu. Sad ćemo vidjeti. Ane, to je peškir. Peškir isto tanjiri. Stavi gore, ne. Nije ovde. Izvini što te mučim. Ma ništa bre, gledamo zajedno. Ne, šta ti se najviše sviđa kod tvoje žene, Saša? Sve. Sve? Sve. Jel dobra domaćica? Jesu, isto. Jao, konačno da me zavoli. Koja? Ja, o, da dođe kod mene. A, eto. Gde si? Kako se zove teta? Gde si? A, dođi ti da vidiš šta ima bliže, slobodno. Kako se zove teta? Jeli, Mašo? Kako se zove teta? Ja sam Irena, Mašo. Irena? Šta je to? Tu ima nešto sad, njam. Šta li je to, šta li je to? A ne, igla i konac. I, da, dobro, sve što je potrebno, naravno, sve je potrebno. Hvala je puno. Šta li je to tu? Čarapice. Čarapice. Ja, za bebicu izgledam. Hvala je puno. Čega da otvorimo? Misli na sve. Da, hvala je puno. Da je čuva zdravlje. Je. Baš lepo. Evo, baka vam poslala i čarape. Vidi. Je lepo, majče, šljiva. Uzmi ti. Izvinjavam se. Je, mene je ispalo iz ruke. Mašo, izvolite. Kako se dobro snalaziš, svaka te čast. Ovo su tacne. E, to tacne. Je to. Tacne, ajde, ranac ispred. E, samo ljubi. Viljuške, nožavi. Ovo samo malo sad, izvini. Te sad te izađi samo malo, mamo. Ajde. Dukana. Evo šta ima ovdje. Sad ćemo te kesice posle da. Ma, to ću ja da rešim sam. E, dobro. Ne, šta li je u rancu? Sad ćemo da vidim. Ne znam šta je Rena poslala. Jel ti je uzbudljivo ovako malo da... Pa, vidjet ćemo. Ne znaš šta te očekuje. Nešto lepo miriše. Mmm. Šta ću da vidim. Šta? Šta je? Ti se sviđa bebica? Sad ćemo vidimo. Ja, šta je to? Pitice, pa uzmite, poslužite se, devojčice. A i vi isto. I mi ćemo posle. E, daj, samo, probaj. Uzmi. Kriva, više? Uzmi. Debo. Uzmi, njam. Uzmi. Eto, tako vam drži. Malo. Nema veze. Nema veze, uzmi drugu. Pa lako. Ja ću kasnije, da, kasnije da, ću ja. E, spusti, ne ide ovo, Mile, sad. Ajde. Ne ide. Da vidimo šta tu još ima. E, sad ćemo još ovdje šta je. A reci mi, jel ti kuva žena? Kuva. Ili si ti bolji kuvar? Kuva. Ja, još pite. Evo, slikajte.
Wow. Prava ona, sigurno sam da je sama ove kore. Da. Svaka čast, Gordani, svaka čast. Bogu je pozdravljam. Šta je ovdje još? To nešto za tebe. Jeste. Ja. Majica. Aha, što je lepa, nova. Hvala joj puno. Baš je lepo. Što je poslala? Hvala. Od nas slatkiši za decu. Hvala. Da nema još šta? Nema još ništa. To je to. Hvala, hvala, to hvala, Gordon. Ajde, ajdemo sad polako. Ajde da poslužimo i ostale pitom. Ajde. Ajde sad. Evo, viljuške. Samo sekundu. Aha, sad lete. Izvolite. Ajmo se držiš za nas, Đuđo? Ajde, polako. Ajmo polako. Mama je tamo čuva brata. Da. Đurđa, kako si ti reagovala kad si dobila brata? Kako si reagovala? Super, a? Aha, lepo. Pazi, pazi ti da te ne opogazimo slučajno. Reci mi, kako provodiš svoje vreme? Imaš li slobodnog vremena uopšte? Ko ja? Da. Ima, ja. Imaš? Ima. Za sad trebam to, dok sam malo kući posle. Da, da, da. Posle kreću moje obaveze, firma i nemam vremena. Dobro, dobro. A voliš da iznenađuješ ženu nekad? Volim. Kad imam, uvek je volim da iznenadim i kolače i torte. Sve ovo kupim uvek. Kad sam, mislim, finansijski. Ma dobro, sam, naravno. Može se. Naravno. E. I... A kako proslavljate ove praznike? Lepo. Kuć, porodično kući. E, tako. Bravo, Đurđe. Ajde. Da se pomažu i one oko kuće, devojčice. Ona pomaže. Đurđa, da pa dobro, ona je najstarija. Ona ima 4 godine. Da, 4. Samo čeće, izgleda mi starije i baš jest, lepo priča. Jest, da. Jest. Ova je 3. Ova što je ispred nas. Da. A ona dole 2. Ona mala. Ona mala, da, da. Jest. Stvarno su slatke. Da. Stvarno su lepe, dobre, jest. Pametne. Jes, jes. Je li tu vrtić možda? Ne. Dobro. Skup je vrtić, dosta. Da, da, da. Ne znam, nisam ni pitao koja je cena, ali skup je. Da. Pa šta im fali ovdje, Irina? Pa ništa, imaju prirodu. Lepo, čisto. Da. Održa, to ja kosim. Čisto. Ti kosiš, ja. Bravo. Ja. Bravo, pa znači ti si prava glava kuće. Jes. Muškarčina, što se kaže. I plus lav u horoskopu. Još lav u horoskopu. Da. Čujem malo predobacio ona kad bi ti neka prišla. Nemam šanse. Nema šanse da priđe pored kraj, nje. Kraj. Kraj. To je završeno. Eto, 6 godina. Ispravi se tu. Ispravi se gore. Ispravi se. Nemoj tako, da tako. Ne valja da posavljena budeš. Ne valja. Tako je, vidiš, eto odmah kičma. Ne valja, isto. Da kičme, ne valja. Eto. I voleo bi, izviš, od mjeseca reći, voleo bi jednog čika grada Obradovića da pozdravi i njegovu ženu Lilju. Aha. Koja je u Švajcarskoj čuva aha. decu. I ovo mi je pomogao dosta puta. Mm-hmm. Pomažu vam ljudi? Pomažu. Tu su ih, podrška. Da, da. Da. Mm-hmm. I firma i... Dobro. Je li bilo dosta, Đurđe? Je li bilo lepo tako? A hoćemo... Jeste. Mm-hmm. Nataša, kažeš da ste ispunili želju? Da. Ćerki? Da. Koja? Koja je to? Pa kad je bila Tara... Novu godinu, ona je donela deci jelke i svašta onako pored jelke i ona je pitala ovu najstariju, šta ti hoćeš? Da? Imaš neku želju? Ona je rekla kuću. Evo. Otac je ispunio želju. Jeste. Bravo. Svaka čast i drago mi je što se trudite da ispunjavate vaše deci sve želje. Da, da, od kako smo, znači imamo puno prijatelja. Mnogo, ova Gordana, ona nam je zaista ta žena... Mnogo pomogla. Jeste. Mm-hmm. Jeste. Je li ti nekad teško da sve stigneš, da postigneš? A, nije, neću da se predam. Mm-hmm. Neću sebe da predam. Ako, a sad ovo, Boga mi, ako ima ovdje jednu ženu, hoću da obezbedim.
može da dođe povremeno da mi pomaže. Tu je blizu kuća, dobra je i ona ima unuke. I ja ću lepo da pitam nju da dođe da mi pomaže, pa koliko traži cenu da nije baš Berite, i našim finansima, da, i da mi pomaže po kući. A sad žena ženi, kako imati uspešan brak, kako da imaš zadovoljnog muškarca pored sebe? Pa on je meni u životu mnogo pročio. Ja to ne mogu nikad da mu se odužim, zato što je jedan čovek koji, ne znam, ja za njega nemam reći, on to što u mene se nije pružio. Ne mogu da opišem to. To stvarno zaista ne može da opišem. On je zaista, ne znam, ne znam, on je vredan, onda svi ga vole, ceo ga Knić voli. I hvale ga. Evo sad će da još i njegov poslodavac će da ga unapredi, da bude, jer svi ga vole. Da. Ko nije došao da mu čestita ili da mu da nešto, znači on šta nije dobio. To su hiljade i hiljade ljudi. To je živa istina. Ne može da se nakupi taj narod. Ja sam mislila za kuću ovu 500, kad on ide, onda ide on po selu i živu istinu da dokaže da su mu toliko ljudi pomagali. A ti? A ja sam zadovoljna. I meni su isto sad, i meni počeli. Zavolili i meni donose. Idem tako, zovu me na kafu. Imaš s kim da se družiš ovde? Pa ima neko. Može da se popriča malo, da se ode, ali samo što je daleko grad, ova prodavnica, to ne mogu. Pa to on ide, jel? Pa to on ide sve, ja ne mogu. Ja sam htjela da idem. Jedino što me muči gospođa sa biro, ona mene ne razume. Ja kažem, ja sam i pisala i na Facebook i molila da mi kupe ona bicikla za dve devočice, da bi ovu višnju i ovu, kako se zove, Mašu stavila u tako lica, a ova devočica, znači najstarija, ona može sama, ali ja sam molila i pokazivala sam, oni mi nisu, ja rekao, ljudi, to je skupo i ne mogu da mu tražim. Evo njega živimo. Da. Ona mi je hleb. Je li imaš neku neosvarenu želju? Nemam. Nemam? Suprug ti je sve ostvari. Jeste. Ono, jeste. Nemam. Koliko ti sad imaš godina? Ja sam sad napunila 37. Bravo. Svaka čast. Jedino samo da mi neko nešto da, samo da popravim ove zube, da više da ne budem ružna. Nisi ružna, prelepa si. Zubi ne pitaj. Ovde nema. To nemam. I on teo neku šumu, pa ne može. Otac ne može, zato što imam sestru. Ona dobro uči ruski jezik. Vrlo su zadovoljni u studentski dom. I sad on je mnogo skup i samo čape. Skupo. Dobro, verujem da će ti se ostvariti sve želje. I da će se i muž potruditi da to tako ide, i naravno. A on je mene obukao i haljine, i džempere, i patofne, i sandale, i papuče. Evo, sve. Jel ti spremaš ručak? Jesi ti zadužena za te stvari? Da, ja. A on je zadužen da kosi. Dobro. I tako ako mi treba nešto oko struje, da mi popravi, da zameni. Ako nešto, recimo, za kuću, eto, to da zameni. Providen, crepe, sve, da. To. Koliko ga voliš? Volim ga. I ovo što mi je rodila majka srce i što mi je rodila pluća, toliko. Toliko? Toliko. Bravo. Možeš da zamisliš svoj život bez njega? Ne mogu. Ne bi mogla da izrečim jedan minuta kamenu i nešto drugo. Ne bi mogla bez njega. On mi je sve na svetu. Ne mogu. Ne bi mogla. Bez njega ništa.
to proćemo tamo, vidim kako ih vodi računa o njima. Još malo sa njim zajedno da popričamo, pa ćemo i mi polako da idemo dalje, da spajamo neke nove ljude. E, pa Saša, nas dvije smo se istračarile, što se kaže. No, ogovarale smo te malo. Ako. Jel nam opraštaš? Uvek. Baš sam se lijepo ispričala s njom, a tebe nisam pitala. Izvolite. Kolika ti je ona podrška u životu? Velika podrška. Uh-huh. Velika podrška. Koliko ti znači? Mnogo. A koliko je voliš? Mnogo. Mnogo? Mnogo. Znaš kako je ona to onako lepo romantično rekla? Rekla, ne možeš život da zamisli bez pa, tebe. Pa ne može. A ti bez nje? Ne. Prvo da se još deca? Ne, dosta. Četvrlo, dosta? Dosta. Ne može više, dosta. Mm-hmm. Dosta. Dobro, sad je tu nasljednik Marko. Jeste. Jel se snalazite oko njega, bebice, ali spavate? Stižete da odspavate? Jo, stižemo. Stižemo svi polako, postepeno. Onako, sve, postepeno, svi su. Pa, njega do duše mora da se hrani. Dobro, on je mali. Da. Ali ovo slava ne treba njoj niko. One same, da. Samo da se, znači, ono, budu tu. Jel uvek, izvini, kad god dođe s posta, uvek me čekaju. Da, ova prva, to nema šans. Jeste, to je istina. Jelico koja me čeka, tvog taka kad dođe kući. A sad će ceo dan da bude napore. Ako, ako. A Saša, li imaš ti neku neostvarenu želju? Ne. Mm-hmm. Imao sam samo oko... Pa, ako, ja bih voleo da dođe tamo. Samo to mi je velika želja. Mm-hmm. Da ona dođe... Vola bi da sredite kuću da, malo, ali da. Da. Da? Ništa mi više ne treba. Samo ona da mi pomogne ako može. Jer sam ja do... Ovo sam sve sam ja radio. Mm-hmm. Ja sam mojim otom koji trenutno, nažalost, nije živ više. Da. Pre 12 godina otišao. I on i majka su otišao. Ja sam nastavio njegovim stopama. Mm-hmm. Eto. Dobro. Hvala vam na današnjem druženju. Molim. Još jednom čestitam nešto jednom nasljedniku. Hvala. Svi ste divni, hvala svi ste puno. Lepi. Hvala. I svaka vam čast kako odgajate decu. Hvala. Stvarno ih izvedite na pravi put i nastavite da. Tako. Hvala ti. Ja se odjavljujem. Idemo da upoznamo neke nove ljubavi. Tako. Valjda će biti kao kod vas. Tako. Poželite mi sreću. Tako će. Hvala vam ti susreću ovoga sveta. E, hvala. Ja vama I isto ti, pa se čujemo. Izvini, i ti da nađeš nego što pre. Misliš i ja, bebica. Znam, rekao sam i odmah da je vreme. Pa, lepo da se igramo je vreme. Kolce. A ovo, ako zdravlje, da, Bog zdravlja. U avgustu da vas vidim. Da se vidite svi. Da se vidite svi. Cijela ekipa, da dođete, da slikate. Da slikate njih, da kako u crkvu, znači... Krštenje. Da. Je li samo Markova ili će svi? A Marko neće moći sad trenutno, a njih tri mora na krsti. Se moramo. Eto, evo, pođeš mi malo suze. Ako? Pa to su suze radosnice. Da. To su suze radosnice i lepo je da njih imaš. Da. Dobro, emotivan čovjek. Pa, jeste, ali za oca. Mnogo je vezan za njega. Da. Vezan je i svaki put kad ga pomene, njemu suze idu. Veruj mi, on je duhom i dalje tu. I on će biti tu i u crkvi kada bude krštenje. Oće. Uvijek je to za tebe. Oće. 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 Ajde. I zato si ti tako dobar otac s njima. Jer si imao dobrog uzora. Da. Svaka mu čast kako ga izveo na put. Hvala vam puno. Molim. Drž se, Saša. Pravi si čovek. Ajde, čujemo se. Baži. Eto, dragi gledalci, imali smo prilike da upoznamo divne ljude, divnog muškarca, divnu ženu koji se zaista neizmjerno vole. I nadam se da će biti još takvih priča kod nas o prvodadžijama. A da bi se to dogodilo, vi morate da se prijavite na broj telefona 064-880-4085 ili nas pronađite na društvenim mrežama. Ja sam upisana xrenex, pa da vidimo da li ćete se poklopiti upravo kao njih dvoje. Ja vam želim sreće u tome, a naravno i ovoj porodici. Vi ostanite uz program Happy Televizija, mi se vidimo nekom drugom prilikom.